Broj tro, wow. Ljudi, kod mene 7 ujutro, a kod vas je vjerovatno 5.15 uveče kada ovo gledate. Vidi ga, firma Grabovac, ovi su meni nešto radili u stanu, baš kad su ovdje. Kad smo useljavali. Dobri su ljudi, na kulturni. Ne znam, i ja mislim čak da je čovjek negdje iz Teslića, ne znam, tako, fini su. Šta sam htio reći, da, znači, subota, šta imam danas, imam ljudi, opet ono stubište, moram njega srediti. Svaka dva tjedna, to sam vam rekao, ono etažu, to sad sleti na brzinu, to je to. I onda šta bi još trebao, onda imam doručak, gledaj to. Vidite, lubenca, a? Ćemo, vidit ćemo kakav je, valja išta u ovo doba godine. Nekad se potrefi da valja i kad nije sezona, a nekad nije ni zašta, tako da najbolje su neko turčina, ono kad čovjek kupi ono, ona mrcina od 10 kila, ono bude pravo. Raja, ja lagano pijem kaficu, Ivana je kod kuće sa mnom, ona nešto tu zezava sa nešto drugo radi, tako. Sad će i ona doći, pa ćemo ja i ona malo tu lubencu našu, malo da proštukujemo. To je dobro za doručak, šta vi kažete, jel'a? Ali nema ništa od toga. To što bi u mene Čača rekao, to je u ustima radost, u guzici žalost. Nema od toga ništa. Dobro jutro. Ivana nam je ljudi... Imam papire ovdje, a? Imaš. Ivana nam je ljudi, evo ga, tu kraj mene. I sad mi kontamo naš doručak. I ovog travu znači, da valja. Znači, samo zdravo. Samo travu rođu. Samo za kameru zdravo, a iza kamere... a iza kamere rukamo kobasice i... A nije. Ni. Pazi, samo molim te na ruke. To smo jučer uzeli i di u Lidlu. Aha. Ajde, tako malo da nam želja mine. Nije da mi nešto puca pod nožom, da ti budem iskren. Ali... Znači da je ozelena. Po mom. Vidit ćemo. Po mom je. Evo da vam snimim. Znači, ljudi, ja ne volim kad je naku šećerita lubenica, kad je gore slatka ko... Ja volim da je to... Meni je to dosta. Meni taj jedan... Ja ću naravno po polovcu dvije izdjeleš, ti šta ne mogneš pojesti, ja ću pojesti. Dobro, hajde. Mare tako. Mare. Evo ovako ćemo mi to, gledaj sada. Samo pazi na ruke. Pazi na rukice, Bogo. Da ne bilo show programa. Lijepo je. Vidi ti, Bostana. Ja volim kad je ona onako više... Više zelena, evo ovo je meni recimo lubenica. Ja ne volim kad je onako slatka, ti? Pa, šta je, ja više volim slađu. Ja je volim i na primjer i breskve i sve. Jedino, nekad mi breskve dođe onako baš da su, jel ono kad su ozele nemaju nikakvog okusa. Breskve, jel? Da. Šta je, a sad su one Gdje ljudima malo pokaži kaj kraj, vidite malo. Čega, lubenica? Aha, vidite raje. Evo, vidite. To je postane, ha? Znači, boja joj sad za vas možda dosta nije neka. Ljudi, ovo se snima u 7 ujutro i mračno je i... Mi je već u 7... Ma ne zbog toga, nego što ovaj... Nije ona još, nije to vrijeme lubenice. Da se mi ne varamo. Ljudi, 7 ujutru popili smo kavu i onda jedemo lubencu. Ne moram vam pričati šta se može dogoditi nakon ovoga. To, stvarno, kakva će reakcija biti, niko ne zna. Rano je to još sve. Da sad stada i sebi tamo uz dijelu. Ovako, ja ću pošća i tvoje i sve, ne boj si ti. Ja lubencu volim i... Tako ćemo mi to. I onda što ne mogu ni stati uslijel, ja se vratu ovdje i opet i to isjeći. No, ona puče za dorčak, nema njoj. A njoj nema osat. Ona ti je... Da mi reci, Stina spavala. Jesam, ja sam se u 6 probudila, ljudi, ne mogu više spavat. Čuje, ne možeš više spavat. Aha. Pa kako to, Ivana, draga? I on bi mene probudila, ljudi, šta će? Ali dobro, ja inače i ustajem dosta rano, tako da nije mi ovaj neki velik problem. Lubenca. Tako. Ja ću pojesti na skiras. Pa rekao sam ti. Iš, još ću sam vratio ovo isjeć. Ajoj, Ivana, draga. Vićiš. Šta je ona mogla imati? Je li imala 2 kile? Ma ne, to je... Malena je to. Malena je neka bila. Nisu to ljudi nikakve lubence ovo. Jedan dobro, u ovo doba ne može ni biti nikakva. Jedan čovješ čest, to je ovo kompletno. Nije to ništa sad. Pa šta ti je kod mene susjed od 12 kila lubencu pojede sam?
Sam? Sam. Pa, mi smo mislili da se on zafrkava, stvarno. Jel debel? Nije, on je dosta visok. Ma onako, šta ja bih debel. Idemo. Mađare, mađare. Hajmo, hajmo. Da mi to vidimo šta je to. Oh. Će valjat? Mm. Jel po tvom čefu? Je. Ja ne mogu pričati. Evo ljudi, 7 ujutru, TV Dubravac, doručkuje. Sada je sreće, sad bijelo nešto pravo, a? Jaja, slana, pola krua, nešto tako. Dobro je. Jel valja? Mhm. Tako mora biti. Dobro je, ajde. Sjedaj, što smo na foto stavili? Pa, tako mora biti. Sad gledajte kako, kako Albert jede lubencu. Sad gledajte kako to ide. A, ljudi. I gledamo Zaru. Mhm. E, ljudi, ja što obožavam Zaru. Daš mi to. Čekaj. Pardon, pardon. Ima ona neku foru, neke žene tamo udaju po Zari i snimaju cijene onda, ali one sam to snimaju. Mhm. Dobra je lubenica, ili tako? Dobra je. Čak više po mom čemu, već po tvom, baš je slatka. Ne. Meni onako, dobra je. Dutena lubenica. Što ti kažeš, ona je još i slatka, s obzirom kakva je boja. Mhm. Bledunjavo izgleda, ali dobre. Mhm. To je samo da nas želja mine. Jedva čekam ljeto kad budemo kući. Ma ljudi, u Osijeku tamo, okolica Osijeka, ona sela, ima ljudi što imaju svoje lubenice pa prodaju. Mhm. E to su prave lubenice. Kod nas ima u Ilači čovjek, ja mislim. Mhm. To je pravo, to su prave lubenice. Mm. Lubenica koja je vanje rasla, pravo. Ja volim ono da je ladna da ti zubi otpadnu. To ja volim. Ne smije biti ni previše hladna. To ti ko krompir salata, ako je previše hladna. Kolmene voće, ne smije biti jako slatko i ne smije biti na sobnoj temperaturi. E onda ga ja volim. I mora biti nako više kiselo, jabuke da su kisele. Banane ja volim da su ozelene, ne volim nekako već kada. Šta ti je najdraže od voća? Od voća? Banana i jabuka, eto tu. Banana i jabuka? Lubenica, eto uljeti. I ona... ona dinja, ali ne ona što... Ona normalna dinja. Znaš da je iznutra narandžasta. Ona žuta, ona kao konik melone. Da, znam, ona su žutom korom. Mm-hmm. I tu volim. Mm-hmm. A onu nikad nisam volila. Niko djete nisam. Svašta. Mm-hmm. Jedino što ne volim, recimo, mm-hmm. mango papaju. Mm. Mango papaja, ananas. Ta tropska, to ne volim. To mi nije nešto i... Jagode su dobre. Mm-hmm. Kupine su cool. To sam sve volila kod djeta, sad nisam ja baš za to. Sreća pa mene nisi volila kod djeta, inače ti ja umrsto do sad. Ma ne. Evo ti ja neću še. Plako ješ. Ljudi, mi ćemo vas tu pozdraviti, ja idem svoje stubište rješavati. Joj, da. E, Ivana ima svog nekog posla. A ja ću ono WC i to. Tako da, kad evo. Poselinu smo već promijenili, jedno ured je i oprana. Do 7 ujutro, a? Mm. Jesmo opasni, a? Tako da, u svakom slučaju... Ide obe džoger, To je dobra stvar, svaki drugi tjedan pereš. On treba, šta ćeš dobro reći? Ništa ljudi, svako vam dobro i čuvajte se. Cokimo vas puno! Pretplatite se ako niste. I opičite jedan subscribe. I eto. I dojte na lubenicu. Ćao! Ćao!